Na humanitarnom koncertu koji je održan u hramu prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja u Starim Banovcima prikupljeno je oko 195.000 dinara, 885 evra i 100 dolara, koji su namenjeni devetogodišnjoj Ivani Đorđević pred kojom je druga operacija na očnoj klinici u Bostonu. Posle prve operacije Ivana je dobro i nastavila je sa svojim školskim obavezama. Jel možeš da učiš ili postižeš sve? Da, sve postižem i kad idem u Ameriku, ja nešto propustim, ali na dopunskom nastavu ja sve dopunim i sve stignem drugačije. Za operaciju i odlazak u Sjedinjene Američke Države potrebno je 90.000 dolara, a kako kaže Ivanin otac Zoran Đorđević, do sada je prikupljeno 30.000 dolara. Mi smo onako, veoma srećni što ima ovoliko velikog broja ljudi, velikog broja humanog ljudi, ljudi velikog srca koji žele da pomognu našoj Ivani. Širom Staropazovačke opštine već su organizovane mnogobrojne akcije za pomoć maloj Ici i humanosti sugrađanima ne manjka, ali još uvek nije prikupljeno dovoljno novca za operaciju. U januaru mesecu, kada su bili svi praznici od Božića do Svetoga Save, mi smo pomogli prikupljanje sredstava ovde u hramu u donatorskoj kutiji. Prikupljeno je poprilično sredstava, ali opet kažem nedovoljno da bi se pomoglo za ono što sledi za malu Icu. Pa smo se dogovorili, došli na ideju da i ovaj način iskoristimo i uređenost hrama i da narod dođe i da nam pomognu naši horovi, naši prijatelji. Sava Dedajić najavio je učesnike programa, a on sam rado se odazvao pozivu da vodi program i na taj način pomogne maloj Ici. Crkveno pevačko društvo Ostrog iz Novih Banovaca, zatim guslari Marko Šćepanović, Batrić Jokanović i maloletni Vukosav Talijan, zatim deca osnovne škole Slobodan Savković iz Starih Banovaca, zatim srpski pravoslavni pojci iz Beograda i hor Sveti Vladika Nikolaj srpski iz Nove Pazove. Učenici osnovne škole Slobodan Savković izveli su za Ivanu dve numere pod vođstvom nastavnice muzičke kulture Vladane Bzovski. Oni su jako otvoreni i stvarno su bili radosni što mogu da pomogu pre svega svojoj drugarici, odnosno sugrađanki, i zaista su to radili punog srca i sa velikim žarom i osmehom. Da li ste kao hor već pevali u humanitarne svrhe? Ne, do sada nismo nikad pevali, ali nam je bilo drago što smo uspeli Ici da pomognemo. Sugrađani su u velikom broju došli da podrže Ivanu i da svojim doprinosom pomognu u njenom lečenju. Video sam sinoć na Fejsu, tačnije na RTV Stara Pazova, prilog o humanitarnom koncertu za devojčicu koja je iz mog mesta. I onda sam rešio da dođem da dam neki svoj prilog da je pomognem. Čuli smo za problem i trudimo se to koliko možemo i šta možemo da pomognemo. Još se ne zna tačan datum Ivanine operacije u Americi, ali se očekuje da će ona biti krajem marta.